Ćao svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu, odnosno prvu epizodu na ovom kanalu. Danas ću reći nešto o meni. Oni koji su pratili moj prošli kanal znaće ko sam ja. Znači, moj prošli kanal ostavit ću vam dole u deskripciji, ostavit ću vam video, izvinjam se, ne video, ime tog kanala. I na ovom kanalu ću snimati na Androidu, uglavnom na Androidu. Tu će biti Minecraft, Foodhead aplikacija u kojoj vi možete sastavljati tim, otvarati pekove, slično Fifi, ali aplikacija o Fifi, tako da kažem. FIFA, ko je pratio moj izvinite, ko je pratio moj prošli kanal zna da sam snimao i Fifu, ali ovaj put to neće biti. Snimat ću možda još neke aplikacije, ali eto, možda će biti i vlogova nekih, pa zato ovim putem želim pozdraviti svoje jedne dobre prijatelje Ensara i Imrana. Znači, ako neko njih prati, zna da sam ja bio snimao prva možda 2-3 videa koji su oni objavili, znači da sam ja snimao to sa njima. I to će biti njihovo ime kanala i to će biti u deskripciji. I podaci o meni: zovem se Nerman Starčević, 6. razred, fudbal treniram i eto. Znači, Ensar, Imran, moji dobri prijatelji, išli sa mnom od 1. do 5. razreda, ali u 6. nas razmještaju, sada oni idu zajedno u razred, ja ne idem sa njima. I eto, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro. Ćao!